Dobro večer, dobrodošli. Nekako smo zaredili prethodnih dana da se bavimo fudbalom iz različitih uglova. Pričali smo o golmanima i o generacijama koje dolaze. A večeras prilika da razgovaramo malo o tome šta se zapravo dešava trenutno u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije. Ko vedri, a ko oblači u ovom trenutku? Pre nekoliko dana održana je Skupština FS RIS-a ovde kod nas u Nišu. I dogodile su se određene promene. Trebalo je da se razgovara samo o izmeni statuta. Međutim, pretpostavljam da ljubitelji fudbala dobro znaju, nećete mi zameriti, ja nemam to veliko fudbalsko znanje kao 99% muške populacije. Dosadašnji predsednik Novica Tončev kažnjen je sa 9 meseci suspenzije zato što je upao sa svojim sinom na utakmicu svoga kluba. Bilo je tu nekog koškanja, teških reči u VAR sobi. Sve u svemu, desilo se to da ta suspenzija poprilično utiče ili ne utiče na rad FS RIS-a. E, večeras iz prve ruke sa ljudima koji već dugo vremena se bave fudbalom, imaju velikog iskustva u svim tim fudbalskim radnjama. Dobra prilika da večeras vidimo ko vedri, a ko oblači, a to ću pitati naše večerašnje goste. Krenut ću redom kako sede ovde pored mene. Dragan Antić, trener i bivši predsednik Dinamo Vranje, inače bivši trener Radnički Niš, dobroveče, dobro nam došli. Dobro ste rekli? Vi ste uveli Radnički u? U Kupu UEFA posle 37 godina. Eto, prilike da večeras popričamo. I Dinamo prvi put u istoriji u Superligi. Odlično. I sada smo došli do gašenja. Ali sad ste pred gašenjem. Šta su vam javili pred početak emisije? Da smo kažnjeni i suspendovani za 160.000 dinara neki. A ne znamo kojih i ne znamo zbog čega. Dobro, a kaznio vas je ko? Paris, predsednik RIS-a, Novica Tončev. Dobro, prilika da večeras razgovaram i o tome. Dragan Miljković, predsednik opštinskog fudbalskog saveza Lebane, dobroveče vama, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Jeste vi kažnjeni? Ja sam bio kažnjavan. A vi ste bili kažnjavan. Tako da mi smo jedni od retkih koji su često kažnjavani iz razloga zato što smo kritikovali neke stvari koje se ne podudaraju sa fudbalskim principima i ni jednostavno nismo podržavali da nas na bilo koji način potkradaju, ucenjuju, da nam uništavaju klubove i kad im se bilo ko od nas bude suprotstavio, oni ga odmah automatski kazne. Da li to suspenzija, novčana kazna, svejedno, ali utiče jedno i drugo na funkcionisanje kluba i na funkcionisanje sportskog radnika kao čoveka. A kako funkcionišu financije, pre svega večeras Dejan Stojanović, član Skupštine fudbalskog kluba Radnički Niš, član sportskog društva Radnički Niš. Dobro večer vama, dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Vi rekao ste pred početak emisije da vama financije najbolje idu, pratite šta se dešava. A kažu u fudbalu ima puno para ili nema puno para, kazat ćete vi. Pa, iskren da budem, ima. Ima novaca, što tiče izveštaja materijalno-finansijskog poslovanja regiona Istočne Srbije na njihovoj zadnjoj skupštini, malo sam analizirao te brojke, pa ćemo u toku emisije, nadam se, popričati taksativno o prihodima i rashodima. Jasno. Da krenemo, dakle, od ove sednice Skupštine Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, održane 15. februara. Na dnevnom redu je bilo usvajanje statuta, a vi mi kažete šta, kako je protekla ta sednica? Mediji nisu bili pozvani, iako se sve dešavalo ovde kod nas u Nišu. Oni su bolje malo poznati. Ko može od vas dvojice da nam kaže šta se... Evo, ja ću dati sebi da pravo da prokomentarišem u par rečenica zadnju Skupštinu Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Održavala se u Nišu u prostorijama hotela New City. To je tokom cele godine svi sastanci izvršnog odbora, pošto Fudbalski savez regiona Istočne Srbije funkcioniše po svom statutu. U statutu je predviđeno sedište regiona. Sedište regiona je malo interesantno i to da napomenemo. Sedište regiona je Trg Nikole Dražića broj 15. To je zgrada preko puta crkve Sveti Nikole, kod nas poznato na Paliluli. Kancelarije regiona su u tržnom centru Kalča i ima tu lokal koji je kupljen u toku prošle godine, vidim da ga ima u finansijskom izveštaju. Ali opet kažem to o tom potom. Ovo konkretno što se tiče sednice Skupštine, predsedavao je, pošto je gospodin predsednik Novica Tončev kažnjen, potvrđena mu je kazna drugostepenom komisijom, predsedavao je zamenik predsednika Skupštine, gospodin Milivojević, gde je predložio dopunu dnevnog reda, koliko sam informisan,
ta tačka se odnosila na dopunu broja članova izvršnog odbora, gde je on predložio kao novog člana izvršnog odbora Vladislava Tončeva, drugog sina gospodina Novice Tončeva, kažnjenog predsednika. To su suvoparne činjenice. Delegati koji su bili na skupštini su to glasali, koliko sam informisan, jednoglasno su usvojili. Je li to protivzakonito ili nije protivzakonito? Ne, nije protivzakonito, ali je običaj ili praksa da članovi izvršnog odbora budu istaknuti sportski radnici iz domena fudbala, svako u svojoj grani. Koliko sam ja informisan, ne bih dao sebi za pravo da nešto kažem što nije istina. Ja mislim da je gospodin Vladislav Tončev predsednik košarkaškog kluba u Surdulici, tako da mislim da on lično nema nekih dodirnih tačaka, tako da se izrazim, sa fudbalom i sa radom regiona Istočne Srbije, osim što je član familije Tončeva. Dobro, i kakva je procedura? Ko sad treba da reaguje? Ako to baš nije u skladu sa statutom, ne, šta to kaže? Jeste, to jeste u skladu sa statutom, ali to su elementi nepotizma. Dobro. To su elementi nepotizma sa statutom, da. Znači, na predlog predsednika, odnosno u ovom slučaju zamenika predsednika, samo bih tu dodao još jednu rečenicu. Kao što je Ustav za državu, tako je statut za Fudbalski savez Srbije. Fudbalski savez Srbije u svojoj organizaciji ima 4 regiona. Beograd, Vojvodina, Zapad i Istok. Statut koji je trajao nekih 6 godina je rađeno po tom statutu, je sad promenjen, izmjena i dopuna statuta je odrađena upravo na toj skupštini, gde je promenjeno i broj članova delegata koji zastupaju, koji su delegirani u radu skupštine. U sastavu skupštine postoje pravilnici, podzakonski akti koji se usklađuju od do. Sada ima više ili manje delegata? Sada u novom statutu koji je na snagu za par dana, jer od vreme održavanja sednice treba da prođe rok od 8 dana kada bi on trebao da bude punovažan, biće, koliko sam upoznat, negde oko 41 delegat. Jer region Istočne Srbije ne čini samo Niš. Region Istočne Srbije čini 9 regiona, znači Pomoravski, gde je Jagodina, Rekovac, Despotovac, zatim Pčinski da je Vranje, Surdulica, Han, zatim Toplički da je Žitorađe, Blace, Prokuplje, Jablanički da je Medveđa, Leskovac, Lebane i tako, Vlasotince i tako dalje, Timočki da je Zaječar i tako dalje, sad da nekog ne zaboravim, znači, ali je malo kompaktno to, 9 regiona, grad Nišavski, to ću da kažem, Nišavski region čini po toj unutrašnjoj organizaciji čini opštinski fudbalski savez Doljevca, Aleksinca i Merošine. Svrljiga i Gadžinog Hana. Da, a sedište tog Nišavskog je u Aleksincu. To su sve neki podaci iz okvire statuta. Nego što pređemo na reklame za neki minut, samo ću da vas zamolim da nam pojasnite šta donosi ta izmena statuta. Je li to dobro ili loše za klubove koji pripadaju regionu? Pa izmena statuta u ovom slučaju, po mom ličnom mišljenju, bi trebalo da donese dobro, s obzirom da su ranije zastupljeni iz regiona po 2 člana, sada su 3. Dobro. Ali ima tu, kasnije ćemo u par rečenica, samo kad budemo mogli da se osvrnemo na to koliko klubovi daju članova. Članovi skupštine u novom sazivu brojeće 41 član. Dobro. Iz tih članova skupštine se bira predsjednik i ostali rukovodioci organa. Šta je sporno, samo kratko pre nego što pređemo na reklame, šta je bilo sporno na ovoj sednici? Pa na ovoj sednici je nelogično na toj zadnjoj sednici da bude konkretno predložen izmenom u izvršnom odboru. Izvršni odbor će rukovoditi organizacijom do sledećih izbora u čiji susret idemo. Samo još jednom, ko bira izvršni odbor? Skupština, je li tako? Skupština bira izvršni odbor. Da li su svi jednoglasno glasali za... Na toj sednici, da. Koliko sam informisan, na skupštini su svi glasali za... Pa u toj skupštini ne postoji opozicija, tako da nema niko da glase protiv. A je li ima opozicije i pozicije u fudbalu? Pa ima i opozicije, ima ljudi koji su nezadovoljni, ima ljudi koji se plaše sadašnjih rukovodioca saveza, ima klubova koji se plaše kazni i moraju da ćute, da trpe taj zulum, da kažem. Inače, u izvršnom odboru, u skupštini regiona Istočne Srbije ne postoji opozicija. Svi su poslušni i svi moraju da glasaju kako im se naredi. Ne kako žele, nego kako im se naredi. Dobro, sad se malo okreće. Dobro, šta to znači? Da nekad glasate za neke odluke koje... Glasali su svi jednoglasno. Nisu bili možda istog mišljenja, međutim morali su glasiti. Pa na predzadnjoj sednici, samo ako može, ako dozvolite, ili će kasnije. Hajmo na reklame pa se vraćamo. Zapamtit ćete gde smo stali prethodna sednica skupštine. EPP, kratke vesti pa se vraćamo u studiju.
Evo nas ponovo u gradskim pričama, bavimo se fudbalskim temama, ko vedri, ako oblači u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije. Čuli ste početak, dakle, naši večerašnji gosti kažu da nisu baš previše zadovoljni, njihovi klubovi su pre svega izbačeni iz regiona, iz RIS-a. Pre svega se to odnosi na Dinamo iz Vranja, je li tako? Šta kažete? Kako biste ocenili u ovom trenutku rad Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije? Katastrofalno. Oni su uništili ceo fudbal, ne samo na jugu Srbije, nego i cijelo Srbije. Gde god su se pojavili familija Tončeva, uništavali su sport. Pa ste, i to kad kažete sad ovako pred kamerama, pretpostavljam da postoji neki dokaz. Vi niste od juče u fudbalu i znate šta pričam. Pa znate šta, ja 4 godine sam jedini koji je protiv njih i javno pričam da su oni zlo za srpski fudbal, da nameštaju utakmice i to cela Srbija je u početku skeptično gledala, međutim, zato što je dosta ljudi iz Fudbalskog saveza bilo umešano s njima u tim radnjama. To su takve prljave radnje, uništili su nam fudbal. A to su veliki optužbe, kad tako kažem. Ja stojim iza tih imena, ja imam 4 tužbe od familije Tončeva zbog toga. Ja stojim 4 godine i ja se borim protiv njih. Ako padne peta večeras? Pa može da padne slobodno, ali sve su na istom fazonu, sve me isto, za isto me sude. Međutim, stigla je potvrda iz UEFA pre par meseci, naslovna strana u srpskom telegrafu je bilo da su familija Tončeva namestila 26 utakmica dokazano. Da je 14 radnički i Niš i 12 radnih sudovica i to će da se istraži još u UEFA. Ja mislim da to ima mnogo lošije stanje će da bude za naš fudbal kad se to sve polako iskristališe, ali mislim da je... Kako se nameštaju utakmice? Pa mora da pitate Novicu Ivicu i Stanislava. Pa dobro, ja sad nemam nikakve ruke. Oni su doktorirali to. A vi, ako ste ih tužili, odnosno ako tvrdite da su nameštali, šta kažete? Kako je to izgledalo? Pa lepo. Nameštaju utakmicu. Lepo za ono ko dobio utakmicu. Pa oni dobijaju uvek para. Kako? Pa Dinamo je jedini klub koji nije hteo da namešta i zato smo izbačeni iz Superlige. To nam je kumo familija Tončev. Šta su vam nudili? Kako su vam nudili namestiti utakmicu? Pa lepo. Da se dogovaramo da puštamo utakmicu, oni da uzimaju pare. Da primite golove, šta? Pazite, ima ljudi koji nemaju pojma kako to izgleda s druge strane. Čuli su. Teško tako ima. Ima. Evo, na primjer, ja sad stvarno ne znam kako se nameštaju utakmice. Šta se plati? Sudija se plati? Pa sudije su njihove bile. Oni su imali svoje sudije, tako da su nas sudije masakrirale. Ja sam jedini trener u svetu, mislim, koji je u roku 4 godine 3 puta kažnjavan, 2 puta po 15 meseci i sad 18 meseci. Zbog čega? Pa evo sad zadnji snimak sam vam dao da pogledate. Na utakmici protiv Trajala kažnjen sam 18 meseci, kao da sam pobio pola Kruševca. Šta je bilo u utakmici sa Trajalom? Vi ste nam doneli i neke snimke. Pa ja sam negodovao kod prvog faula u protivničkom šestercu, pitao pomoćnog sudiju Jelenu iz Leskovca, koja je njihova, evo situacija, sad ćete da vidite, ovo mi je drugi žuti, pitao sam je zašto, je li ovo faul, ona kaže, o, nije ga pipnuo, a pre toga je, kad sam je pitao na blizini od 30 metara, kaže, ne vidim dobro, pa rekao, kad ne vidiš, što si došao, sudiš. I evo, oni se sad zvali, dobio sam drugi žuti, evo, ja se svađam i vređam sudi, ja to stojim iza toga, nikad nisam nije. Evo, došao je, a piše da sam ja napao žensku sudiju da bijem, a ovaj je skočio da je odbrani. Eto, zbog toga sam kažnjen 18. Pa nisam, evo. Ruki u džepovima koliko ja nisam. Ruki u džepovima, pa ne bijem nikom. 18 meseci sam kažnjen zbog toga. Ko da sam ubija? To je po naređenju Novice Tončeve Ivice i te kompanije i još nekih ljudi iz Fudbalskog saveza koji su hteli da me sklone po svaku cenu iz fudbala. A je li inače tako reagujete kad je sudijska nepravda u pitanju? Ja sam se sam borio protiv tog zla. Jer niko nije smeo, niko nije imao hrabrosti da se suprotstavi njima, pogotovo da kaže takve teške optužbe. Pa mi je i auto zapaljeno u Vranju. Pa su mi pretili, ali ja se ne bojim nikog. Znate da vam je zbog toga zapaljen auto? Pa ja znam i kom je taj mali Stanislav Tončev je nekim kriminalcima iz Vranja kao kriminalcima. Pazite, znači, ako popijete tužbu, to je jedna stvar, a ako mi popijemo tužbu, to... On je pričao kako treba Recka da otereš Dinamo, da bi uzeli Dinamo i da će da... Da će da uvedu Dinamo opet u Superligu, pošto će Ivica Tončev da bude predsednik Saveza, a da je tata predsednik Istoka i da će preko Dinama mogu da nameštaju takmice, zarade mnogo velike pare, a i prljav novac koji donose da mogu peru preko kluba. Ma kolike su to pare? Mnogo para. Mnogo para. To su milioni u pitanju.
Ja čekam da čujem finansijski izveštaj, gospodine Stojanović, šta kaže? To se ne vidi u finansijama. To se ne vidi u finansijama, to je crna para koja stiže sa svih strana. Oni tu mrežu su raširili po celoj Evropi i po celom svetu, tako da tu nema traga o njima. Međutim, ima traga gde su ih... Ali kad negde nekog tužite, morate da imate neki papir što ga tužite. Ne možete dodati u neki sud i da kažete... On je pokrao utakmicu, on je uradio, on je uzao pare. Pa ko se razume futbol, vidi što nam radi sudije. Nas su sudije Dinamo izbacili Super Ligi. Jel vam kažem ja da ljudi se ne razume, morate pojasniti stvari. Pa evo, recimo na baraž utakmici protiv Inđe. Direktno po naređenju Novice Tončeve i te familije stavljen je Mrakić da delegira sudi koji je već prestao da sudi. Vasić iz Žednika, odakle Beša, ne znam, poslali su ga na utakmici protiv naš odlučujući utakmica Dinamo Inđe za ulaz za opstanak u Super Ligi. Sudija nas je masakrirao, tu mu je kumao mali Grujić, ovaj pomoći, kako se zove? Jovan Grujić, koji je dužno slušao valja familiju Tončev, jer svirao nam je u petom minutu nepostojeći ili postojeći, i nema veze i da je svirao penal. Svirao ga... Možda bio, možda nije, po nama nije bio, ali nema veze. Golman je odbranio. I mi smo bili u kontri skoro da damo gol i on je mahao, poništili su i vratili su ponovo da nam daju gol. Dali su nam u tom momentu 4 žuta kartona svoje celo odbrani. Dao nam je crveni karton sudija, znači izgubili smo 3-0 i to je bila jedna od presudnih utakmica. 3-0 izgubiti takvu utakmicu, teško je dobiti posle u Vranju sa 4-0. Mi smo dobili sledeću utakmicu sa 2-0. Čak su i novine, Kurir, jedna novinarka koja je po naređenju Ivice Tončeva izbacila snimak gde sam ja sa svojom unukom šetao na terenu i neko iz publike viče, a ovaj sudija je dobar, samo nemoj da ga pritiskate, on je pošten i korektan i on će da nam pomogne ako može, tako iz publike neko priča. I oni su u Kuriru napisali, Antić je rekao da je sudija naš. I evo danas sam... Jel ste rekli da je sudija naš? Bili smo na suđenju, dobio sam sad... Juče sam dobio presudu, dobio sam ih 80.000 dinara. To nije sramota, čast i ugled i sve uvrede. Ceo grad unište. Uništili su grad, jer da nije izvršen toliki pritisak javnosti na sudije, mi bi možda i pobedili. Sudija se plaši da svira čovjek i što je video, poništio nam je gol u 3. minutu, možda nije bio ofsajd, oni su poništili. A koliko je sad to teško dokazivo, dakle, šta vi kažete, kako mi sad, ko tu može da proceni, vi znate, ono izreku, ko gubi ima pravo da se ljuti. To je s jedne strane. Sa druge strane, sigurna sam da čim ste se odlučili da progovorite ovako javno, da ste više puta imali prilike da se sretnete sa tim lošim futbolskim odlukama. Ja sam bio u futbolskom klubu Jedinstvo iz Bošnjaca. To je najveće selo u opštini Lebane. 5 sezona smo igrali uspešno Srpsku ligu. U jednom trenutku, mislim da je trajal ta dušo te godine u ligu, on je bio neprikosnoven, mi smo bili drugi na tabelu. Na mene je vršen pritisak da pustimo neke klubove iz okruženja rukovodstva RIS-a. Ko je vršio pritisak? Pa raznorazni rukovodioci RIS-a. Mislim, ja ne mogu da kažem, jer treba to dokazati. To je trebalo... Imam ja neki snimak kući, audio snimak do duše. Nisam stigao da ga pronađem. U kvaru mi je stari laptop, ali vratit ću ja to. Imam ja to, sam snimao audio snimak. Ja volim to da snimam kad su takve situacije u pitanju. I ja sam to odbio u dogovoru sa tadašnjim trenerom, sa tadašnjom upravom. Od tog momenta kreće napad na fudbalski klub Jedinstvo Bošnjaci, ali samo zahvaljujući Bojanu Stojanoviću iz Niša, koji je tad delegirao sudije, na kog nisu mogli da utiču, mi smo igrali par godina. Smenom Bojana Stojanovića kreće atak sa sudijama na fudbalski klub Jedinstvo Bošnjaci. Ne samo na Jedinstvo Bošnjaci, tu su i naša krila iz Belotinca. Svi koji nisu slušali, Subotinac iz Moravice i Subotinca, znači Radan iz Lebana, da ne nabrajam, ima ih baš dosta. Ima neki koji ne smiju ni da kažu, plaše se. Znači, samo da pojasnimo samo na trenutak, stavimo to. Ja svaki put krenem od toga da ima neko ko me nije baš sve jasno do kraja i ne poznaje baš unutrašnju organizaciju. FS RIS delegira sudije koji će suditi na određenim utakmicama, je li tako? Srpska liga delegira, ima komesar za delegiranje koji normalno u dogovoru sa
sa rukovodiocima RIS-a delegira, uglavnom trebalo bi da njegove odluke budu samostalne. E, a pošto je na čelu FST RIS-a do skoro, do duše sad je suspendovan, bio gospodin Tončev. On i dalje. Samo se papirološki ne vodi. Inače, sve odluke su njegove. Mislim, u mojoj kući sam ja domaćin. Ja se dogovaram sa porodicom, sa ženom, sa decom, sa roditeljima. Međutim, završna reč je moja. Ako baš nešto treba da se reši, završna reč je moja. Pa mora neko da preseče. Obično najstariji. I tako da ništa bez njega ne može da se tu donesi, da se odluči. To su samo prazne priče da je on suspendovan i da on ne rukovodi savezom. A vi ste nam doneli još neke snimke vezane za vaše primedbe? Upravo baš na ovu temu što priča. Znači, ako ne mogu da te ubede da ih pustiš ovako, da izgubiš utakmicu, mi smo odbili, oni kreću sa sudijama. U jednom momentu smo igrali tu na jednu utakmicu u Nišu na bubnju, po našem mišljenju, po mišljenju svih ljudi koji su gledali, fudbalski klub je oštećen od strane sudije. Neko na Instagram profilu napiše tamo, vodi neki navijač, vodi Instagram profil Jedinstvo Bošnjaci i oni nas kazne 250.000 dinara i ne znam koliko šta, oduzmu nam bodove. A recimo, vidite ovu utakmicu. To je utakmica gde igrač jedne ekipe dode loptu protivniku. Druga ekipa je Alakinci iz sela pored Surdulice. U toj sezoni Alakinc, evo vidite, to je igrač puste reke koji daje loptu protivniku. To Alakinc je forsirano da uđe u Srpsku ligu milom ili silom. Znači, to su pokušavali i pokušavali ovde za ovu utakmicu. Znači, dodao je svom protivniku i dao gol. Sad vidite vi, za tu utakmicu niko nije kažnjen. Niko nije odgovarao. Ali zašto ovde sledi kazna? Pa, za nameštanje utakmice... Uvređena pravila fudbalske igre. E, to! Uvređena pravila fudbalske igre, školski element nameštanje utakmice. Ali kako da kazne kad je Alakinceo tim od Novice Tončeva? Aha, dobro, dobro. A kako funkcioniše? Recimo, sad trenutno u sudijskoj organizaciji RIS-a je... Od leta su neki sekretarijat rukovodi u zadnjih godinu dana, ne znam koliko, i uvedene su privremene mere. Recimo, u privremenom organu su troje sudija, od toga njih dvoje delegiraju sudije u zoni centar i u zoni istog, što to nikako ne može da bude. On sam delegira i sam sebe treba sutra da oceni za taj rad što je delegirao. Što nije ni po statutu, niti po bilo čemu. Sekretarijat vodi tročlana komisija. Ninoslav Spasić kao predsednik, potpredsednik Danilo Grujić i mislim da je Manojlović iz... Dalibor Manojlović i Danilo Grujić su skinuti sa liste studija, a nisu prevedeni u instruktore. Je li to procedura? Da, da bi bili u toj komisiji moraju da budu prevedeni u instruktore. Oni nisu i onda su sve odluke sekretarijata sudijske organizacije ništavne, nelegalne. Uz to je Danilo Grujić je član izvršnog odbora regiona. Što je isto se kosi sa statutom. To znači da su sve njihove odluke nelegitimne. Konkretno, izvini što te prekidam u slučaju Grujića, ako je to tako kao što kaže gospodin Miljković, u što ja ne sumnjam, prisustvo gospodina Grujića na izvršnom odboru je nelegitimno. Jasno. I samim tim se odluke su nelegitimne. Određene propozicije da bi bio tu gde jeste. I njegovo glasanje ne može da se uvrsti u glasanje. A odluke izvršnog odbora se donose u glasanje. Sve odluke se donose u glasanje. Koliko ima članova izvršnog odbora? Mislim da ima 9, ne mogu sad. 9, dobro. Od toga predsednik postavlja 7 po svom nahođenju, a 2 bira skupina. Po starom statutu je to bilo sasvim drugačije. Izvini. Sudije se delegiraju po principu, kad treba da se pomogne nekom klubu, delegiraju se sa više liste. To znači, u ovom konkretnom slučaju, to je zona jug, delegiraju se recimo sudije sa Srpske lige i onda oni po nekim pravilnicima i njihovim ne podležu kaznama. A šta znači da se pomogne nekom klubu? Pa da protežira se da pobedi. Rang takmičenja. Ako treba da vam pomogne neko da pobedi. Ukoliko nemaju mogućnost da dovedu ove sudije iskusnije sa viših lista, onda oni skupe ove klince, obećavaju im napredovanje za Srpsku ligu. Recimo, konkretno na ovoj utakmici je, koliko ja znam, obećano da dečko prođe na Srpsku ligu. I nije normalno da jednoj ekipi 4 puta za redom sudi ista sudijska trojka. To je nezabeleženo u analima fudbala. To je kojem klubu, kome? Pa odavde iz Niša.
konkretno po car Konstantinu. Pa zato što je to potpredsjednik Fudbalskog saveza, moj veliki prijatelj, ali je on desna ruka od Novice Tončeva, on ga sluša slepo i onda su radili svašta. Predsjednik kluba, pa čak su i namještali sa Pčinjom u takmicu, zvali su tamo, ljudi su me zvali i rekli da mora da ih puštaju, da ih spašavaju car Konstantin i na kraju su ispali opet. Iako su ih pustili da pobede. Sada kada smo igrali Dinamo u Srpskoj ligi, kada smo igrali protiv Pčinju, dobili smo 4 crvena kartona protiv Pčinja, zato što im se vraćalo. Da postoji su nam sudio nekog iz, odakle, nemam pojma, iz Kruševca, od Žareta Magareta, sin, čuveni taj sudija i taj koji je uzimao pare za suđenje i to je kraj. Ali kao najveći vrhunac i najveći uspjeh u fudbalskoj karijeri Novice Tončeva je ispadanje svih 5 klubova iz regiona Risa. Trajala, Jagodine, Dinama, Pirota i Dubočice. 5 kluba ispalo. Zašto? Pa ispali zato što nema rezultate, zato što nas je uništavao njihov rad. Oni su trebali da pomažu klubovima, se odmagali. Oni samo pomažu radniku Surdulici da bi ostali u Superligu, jer tu ima para puno za nameštenje. Jer ne mogu u drugu ligu da uzimaju para puno. To je problem. Ovo je toliko, dakle, toliko velikih i teških reči je rečeno večeras. Ja sve život pričam teške reči, to je problem. Zato me i kažnjavaju mnogo. Razumem vas, a o kojim ciframa pričamo, one koje se ne vide? Milionski. Milionski. U evrima. Koje ste vidjeli su milionski. Eto je, evo sad, recimo Dinamo dolazi u situaciju da smo istupili iz lige, nemamo para, grad ne stoji za nas. Ne znam, imamo i loše rukovodstvo malo tu oko fudbala, malo zato što ne želim da slušam nikog. Ja radim samo po propisu i siguran sam da nema nikakve zamerke na moj rad. Što se tiče, mnogo sam svojih para uložio u taj Dinamo za zadnjih 5-6 godina, možda i preko pola miliona evra. Jer ja volim svoj klub i moj grad i ja sve dajem za svoj klub i za svoj grad. Međutim, odlučio sam da neću više da dam nijedan dinar. Jer Dinamo u prvoj ligi, da se takmiči, treba oko 40-45 miliona. Grad mi je davao po 15-17. Kad sam bio u Superligu, dali su mi 10 miliona dinara. To je, ne mogu da platim prevoz. A imam 200 deteta u omladinske selekcije, imam 2 ženske. A odakle onda tolike pare klubovima? Kako dođemo do tolikih para? Pa daju radničkom u Nišu, radniku Surdulicu, pošto oni sami iz budžeta. Radnički Niš dobija pare od grada. To smo videli, se pobuniše sportisti iz budžeta, pa odjednom ima para. Ima pare. Pa dobijaju od sponzorstva, pa imaju priliva sa svih strana. To je drugo, radnički je veliki klub. Mi nemamo nikakve prihode. Nemamo sponzorstva, nemamo ništa. Jedino što nam je predsjednik Vučić pomogao kad smo ušli u Superligu, dao nam je 400.000, 40 miliona, pa još jednom nam je dao 2 puta po 20, tako da nije bilo njega. Predsjednik Vučić nije dao svoje pare? Nije dao, po sponzorstvo i Telekoma i to. Obezbedio vam je? Obezbedio nam je, da, sponzorstvo, tako. Pa svima obezbedio. Imate kontakt od predsjednika, blago vam. Imamo. Pa evo, sada hoće da nam pomogne, treba da nam pomogne. Sad nam je grad, pošto smo u blokadi 6 miliona, zbog pravljanja stadiona smo morali da rekonstruišemo stadion i stačionice. Uložili smo negde oko 80.000 evra, nešto smo platili pola, pola smo ostali dužni i trebalo to da se plati. A što niste zadržali sponzore? Ma nemamo sponzore, niko neće da... To što vam predsjednik obezbedio? Pa oni su otišli, oni kad smo bili u Superligu, ko će da sponzoriše neku u Srpsku ligu? A Tončevi su nas silom gurali da ispadamo, suđenjem, krađama, sudijskim krađama, mi smo i kažnjeni sad sa 6 boda, smo napustili teren u Mitrovici, jer to je bilo pljačka sa sudijske strane. Dinamo je jedini klub koji je masakriran, fudbalski masakriran od strane sudija po naređenju Tončeva. Jer smo mi u debelom ratu. Ste vi sigurni da on to sve to tako? Sve. Vi vrlo kategorično tvrdite da on radi protiv. Ima još neko iz saveza koji je bio umešan sa njim u tim prljavim poslovima, pa su i oni podržavali, ali oni su direktni krivci za to. I sad imamo situaciju da mora da se... Zbog čega? Zbog para? Zbog para. Šta vi kažete? Kad već pominjemo pare, nikako da dođemo do tih para, ma da kažete da je to što vi imate malo para. To što priča gospodin Antić je cifra koja se jeste u kuloarima priča i to je crna cifra, tako reći. Ja ovo čemu ste me pitali su legalni tokovi novca, znači u finansijskom izveštaju regiona Istočne Srbije za 2021. godinu ovo je cifra 38.691.000 dinara. To je cifra, tu su oni iskazali prihode
prihoda od Fudbalskog saveza 7.200.000, to su, pretpostavljam, dotacije iz Fudbalskog saveza Srbije kao krovne organizacije, prihodi od članarina i kotizacija 7.800.000. Tu bih samo dodao ja lično da su to kotizacije klubova. Sadašnje rukovodstvo regiona Istočno... Znači pare koje daju klubovi da, klubovi da bi se takmičili, tako je, to vid članarine. Sadašnje rukovodstvo koje je u zadnjih 6 godina u regionu Istočne Srbije ne shvata da im je to, da su bogom dani. Znači oni se ponašaju privatno kao jedna organizacija, lično njihova. Pričam za celokupno rukovodstvo. Statut koji je napravljen, opet se hvatam za statut kao pijan plot, ali moram da napomenem. Statut koji je bio primjenjivan u prethodnih 6 godina, tvrdim odgovorno da je bio protivustavan. Niko se nije bavio time da podnese upravnom sudu predlog ocene ustavnosti statuta. Pa vidite, da vam kažem iskreno, ja sam penzionisani policajac, znači bavio sam se ovim stvarima i kroz službu, sport pratim dugi niz godina i u radničkom sam, u sportskom društvu i u član skupštine kluba i tako dalje. Fudbal... Statut je donoko, skupština. Statut donosi skupština. U to vreme je bio bivši predsjednik Slaviša Kokeza. Dobre. Statut je krovni Fudbalskog saveza, svi ostali ga usklađuju. Znači, na vrhu je Fudbalski savez Srbije, idu 4 regiona i onda okruzi, opštinski, okružni, opštinski i savezi. Fudbalski savez Srbije, evo na zvaničnoj stranici Fudbalskog saveza Srbije postoje 4200, mislim, registrovanih klubova. 4200 registrovanih klubova puta minimum 25 igrača, koliko mora da ispunjava po pravilima fudbalske igre da budu registrovani, to je masa ljudi. Red veličine se odigraju za vikend možda 2000 utakmica u celoj Srbiji. Jel mnogo vole sport ili ima mnogo para? Jedna kategorija od 3. ranga takmičenja, pošto u Srbiji postoje 5 rangova takmičenja. Superliga, prva liga je profesionalni fudbal. Tu su igrači zaštićeni zdravstveno, finansijski, sa profesionalnim ugovorima. Ti ugovori se sad overavaju kod notara i zvanični su da sutra igrač, ako mu klub ne isplati dohodak, može da tuži. 3. stepen takmičenja, znači Srpska liga Istok ili Srpska liga Vojvodina ili Beograd, i amaterski fudbal. Ja sam igrom prilika bio svojevremeno i član u fudbalskom klubu Sinđelić i na nekoj konferenciji klubova u Pirotu sam predložio, na šta mi se gospodin Tončev, evo javno to smem da kažem, nasmejao, predložio sam da se uvrsti kao predlog sa konferencije klubova Srpske lige, da ide predlog iz regiona Istočne Srbije da klubovi Srpske lige budu profesionalni klubovi. Zašto to kažem? Zato što su u Srpskoj ligi, konkretno Istok, koja broji 16 klubova, po 25 igrača, više nema u toj stepenu takmičenja, više nema igre iz ljubavi. Evo, gospodin Antić je predsednik i bavio se i financijama i vadio svoj novac. Nema iz ljubavi, minimum je nekih 20-25 hiljada dinara. Zakon predviđa hranarinu, mislim da je podignuta neoporezivi deo sad na nekih 12 hiljada dinara. Pa nije bitno, hranarina je oko 12 hiljada. Tako je, ali upoređujem... Niko ne igra za te pare, da. Ne, niko ne igra za taj novac, upoređujem. Znači, klub za takmičenje, za suđenje, za priprem igrača, za opremu, red veličina na godišnjem nivou. Evo, gospodin Antić je sad u 3. stepenu takmičenja, Dinamo Vranje, s obzirom na putovanje, ga košta sigurno 70-80 hiljada eura, tako, 70 miliona možda. Pa više nešto košta. Minimum 10. Po sezoni nas košta, po mesečni rasponi. Po sezoni, na godišnjem nivou. Mesečni rasponi su nam oko 10-12 hiljada evra. Tako, ako... Mesečni rasponi. U Srpskoj ligi. Znači, to nam je oko 100 hiljada evra minimum. Tako je. Može i 120. Ako dođemo sa 16 klubova, pričamo u regionu, dođemo do impozantnu cifru od 1.600.000. Ako neko 1.600.000 evra na godišnjem nivou da na ovaj ili onaj način u fudbalu, u jednom od 4 regiona Istočne Srbije, ne znam šta treba da bude profesionalno ako ne to. Druga stvar, samo jednu rečenicu. Šta hoćete da kažete? Gde idu te pare? Ne, te pare idu u legalne tokove. Dobro. Ali je novac koji se koristi abnormalan da bi se taj stepen takmičenja zvao amaterski. Amaterski iz ljubavi, jasne. 4. region, jasne. Ili 4. rang takmičenja ili 5. rang, u ovom slučaju recimo kod nas u Nišu, gradska liga. Ljudi igraju iz ljubavi. Jasne. Sakupe novac iz džepa ili im dotira opština. Znači, ima i takvih primjera, opština pomaže, to sam, informisan sam, znači, gledam te utakmice u tom stepenu takmičenja. Gde se najviše zarađuje?
U Partizanu i Zvezdi. U prodaju igrača, gospodin Antić. Na kojim poslovima, mislim? U kom smislu zarađuje? Vi mi kažete ko uzima najviše para u futbolu i na koji način? Pa, Tomče bi uzeli najviše para. Jedan je način ono kome priča gospodin Antić. Ja samo pričam o legalnim tokovima. Znači, transfer igrača, prodaj igrača, klub. To su legalni tokovi novca. Lični dohodak i to. Samo još jednu rečenicu pa ću dati. Izvini, molim te. Bavio sam se, recimo, kroz moju karijeru sindikalizmom. U Srbiji, moram to da napomenem jednu rečenicu, ako mi dozvoljavate. Naravno. U Srbiji postoji sindikat, nezavisnost Poledica, to vodi profesionalnih fudbalera. U Srbiji postoji recimo jedna liga, 20 klubova i Super 40 puta 120, 200 člana ima. I ovi naši u inostranstvu koji su otišli, neka bude i 300 člana. Ako imamo 4000 klubova, puta minimum da bi se klub takmičio mora da ima 20 prijavljenih. Dolazimo do impozantne brojke. Ko brine o tim ljudima? Pričam sa zdravstvenog aspekta. Znači, sa zdravstvenog aspekta. Ko štiti igrača u trećem stepenu takmičenja ako mu vlasnik kluba ili predsednik kluba kaže dolaziš kod mene, imaćeš platu 30.000 dinara. I on prihvati to. Ili mu on ne isplati. I ko ih štiti? Niko. Masa ima ljudi koji su zbog bolesti napustili fudbal, zbog teže povrede, nisu zdravstveno osigurani, nemaju nikakav vid ugovora. A pričamo o onoj cifri, sećate se, 1.600.000. Idemo samo kratko na reklame, ali pre toga, ali kako onda zaštititi? Čije je to posao? Ko treba štiti igrače? To treba organizacija koja rukovodi takmičenjem da prepozna problematiku tokom takmičenja, pa da da predlog i da se to uvede u zakonske tokove. Znači, propisima i pravilnicima, ništa više. Imamo sad igrača kome je slomljena noga u Srpskoj ligi i dvojici. Nemaju osiguranje, nema ništa. Ko plaća troškove? Invalidi ostaju doživotno. Veliki problem. Očigledno da stvari ne funkcionišu kako treba. Idemo samo vrlo kratko na reklame, pa se vraćamo ponovo u studiju i nastavljamo razgovor sa gostima. Interesantna rasprava traje i dok idu reklama ovde kod nas u studiju. Gospodine Stojanoviću, stado smo, malo sam vas prekinula, morali smo na reklame, stali smo kod tih finansija. Te brojke koje vi spominjate i nisu tako velike, s obzirom da smo malo čas čuli da se milioni i milioni evra okreću gde, ispod kog radara? Što se tiče ove, kažem, opet zvanični izveštaj o materijalno-finansijskom poslovanju Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, znači tad red veličina 300.000 evra ili 38.69.1.154 su realna novac. Što će neko reći da je mali, ja kažem da je izuzetno veliki. S obzirom da su te funkcije, ili ti osim par zapošljenih u savezu koji imaju stalna primanja, a rashodi su troškovi neto zarada poreza i zarada na doprinose na teret radno stalno zaposlenih i instruktora je cifra od 5.853.000 dinara, to je oko 50.000 eura. Dobro, a vaša primedba je sve to? Pa sve sad zavisi od broja zapošljenih, znači da li je privremeni, povremeni poslovi ili stalno zapošljeni. To samo bolje znate da ima tu velike razlike. Ali smo zaboravili jednu bitnu činjenicu. Ovo je amaterizam, znači region Istočne Srbije se bavi amaterskim fudbalom i ima ingerencije nad amaterskim fudbalom i sve na dobrovoljnoj bazi. Niko ne može mene silom da natera da budem nešto u nekom fudbalskom klubu ako ja to ne želim. Ili ne volim. Fudbal se voli. To je najjače. I oni vole fudbal. O tome mi pričamo. Znači, to je samo jedna taksa, troškovi, duše, evo, istaknuto je to i 2.200.000 su porezi doprinosi na zarade. Jer je to i u ovom tekstualnom finansijskom izveštu napomenuto. Tu sada ljudi koji su bliski, tako da se izrazim, rukovodećim organima, izvršnom odboru ili ko već određuje, ili tim delegatima, jer svaka utakmicu ne sačinjava, znači sportsku manifestaciju ne sačinjavaju samo igrači na terenu. Sačinjavaju i sudije, i tehnička lica, i delegat. Pa ima i delegati koji istom danu, na jednom putovanju, znači imaju nadoknadu putne troškove, je li tako, Miljkoviću? Pa na jednoj utakmici, u jednom danu čovek je bio delegat Napretku iz Kruševca na Omladinskoj ligi, mislim da je Omladinska liga Srbije. U 10 ili u 11 je počinjela utakmica, naplatio normalno svoju dnevnicu što je legalno, naplatio putne troškove što je legalno i onda je otišao da bude delegat Trajalu u 1, isto naplatio putne troškove i naplatio dnevnicu. Dnevnica je legalno, to je u redu, ali putne troškove, ne znam da se teleportovao iz Kruševca za Niš i iz Niša za Kruševac da može od 12 do 1 da se vrati u Niš i da
se vrati ponovo u Kruševac da naplati duble troškove. Čiji je zadatak? Ko može, ko mora i ko treba da kontroliše? Pa ti što treba da ga kontrolišu, oni mu daju saglasnost da to radi. Znači, prećutno, usmeno, pismeno, kako god. Izvršni odbor i predsednik izvršnog odbora. Predsednik izvršnog odbora i predsednik regiona Istočne Srbije. Sve se vrtimo u krug. Pa moramo... Ja verovatno postavljam više pitanja, ali vi morate da kažete na šta, gde, u kom smeru ide optužnica. I komesari. Mi moramo istinu da nazovemo pravim imenom, pre ili kasnije. To je njihova ljubav prema sportu. Kaži slobodno. Pa kod tog delegata ima više fudbalske opreme iz regiona nego što ima u fudbalskim klubovima. Pa evo ima izveštaj. Kako je to moguće? Pa moguće. Evo ima izveštaj, recimo u suvoparnom izveštaju napomena uz pregled izvršenja prihoda i rashoda. Pomenuti su osim ovog što kažem u ciframa, ovde kaže obračunski period vršenja nabavka osnovnih sredstava poslovnog prostora u TPC Kauč. Znači opet kažem, opet se vrtimo oko financija. Fudbalski savez regiona Istočne Srbije, gde u statutu piše sedište trg Nikole Dražića broj 15, to je, rekli smo gde je, kod crkve Sveti Nikola. Tamo nisu, tamo je magacin. Ima kancelarije koje su zakupljene u TPC Kalča i plus je kupio još jedan poslovni prostor u TPC Kalča. Je li to protivzakonito? Nije protivzakonito, odlukom izvršnog odbora to može da se reguliše, ali ne vidim napomenuto cifru, način i obrazloženje u koje svrhe, ako već imaš svoj prostor. U koje svrhe služite? U koje svrhe? O tome se radi. Ko treba da postavi to pitanje kome? Izvršni odbor, oni sami između sebe. Jasno mi je, sad vi i ja pričamo ovde. I policija malo da pešnjamo. Znači, ko tu koga treba da pita za zdravlje? Pa oni, svaka organizacija, znači oni imaju svoj PIB, svoj matični broj, ovaj izveštaj koji mi sad večeras čitamo pred vama, oni podnose u APR-u kao završni izveštaj. Neko se bavi time, da li sportski inspektor ili neka institucija. Ali je meni samo jedna stvar, evo iskren da budem zapala za oko. Ako već pričamo o prostorijima, samo da se nadovežem. Troškovi održavanja sednica i radnih dogovora, organa i radnih tela, članova izvršnog odbora i sekretarijata. Predviđeno je, planirano u 2021. 5,5 miliona dinara, ostvareno u 2021. 4.785.000, evo ako samo može, to je vrlo bitni podatak. Dobro, a šta je suština tih brojki? Suština je troškovi održavanja sednica i radnih dogovora, organa i radnih tela. Ili su dnevnice za održavanje sednica, ili zakup prostora. Treće nema. Ako je zakup prostora, a imate svoje prostorije, to su elementi nenamenskog trošenja sredstava. Dobro. Ovo nije privatan novac tih članova izvršnog odbora. A rekli smo malo čas kako se biraju izvršni odbori među sebe. Ja tebi, ti meni, to tako ide. Ali izvršni odbor bira skupština. Tako je. Ali opet se vraćamo... Jel može Skupština da reaguje na taj izveštaj o poslovanju? Sada u ovom sazivu ne. Ne može. Zašto? Samo još jednu rečenicu, lepo ste me vratili u prethodnom periodu. Ta Skupština, statut kojim je funkcionisala Skupština u periodu dva mandata, mandat i po, 6 godina, 5 i nešto, je bilo ovako. Na predlog predsednika, izvršni odbor, Skupština postoji, organ koji rukovodi između dve Skupštine, izvršni organ. Izvršni odbor, pardon. Između dva sastanka izvršnog odbora rukovodi sekretarijat. To je znači uže telo od 2-3 čoveka koji donose odluke hitne i tako dalje, pa ovi u svoje. Izvršni odbor po statutu iz ranijeg perioda je brojao recimo 15 člana. 10, nebitno. Obično ide neparan broj. Ali je bitno da na predlog predsednika 50% izvršnog odbora čine na predlog predsednika, koji ne moraju da budu iz redova Skupštine. Žao mi je što nemam taj dokument kod sebe da vam pokažem. Totalno nelogična stvar. Pa kako ste usvojili takav statut? Krovna organizacija je usvojila, pa se onda usklađuje. Ovaj statut isto što je usvojio... Jel to znači da i krovni statut ima iste elemente? Tada je imao iste elemente i tako je funkcionisao svih ovih godina. Ovaj sadašnji statut, nemamo ga pri sebi, čujem da ima 3 predstavnika, brojaće li 41 član, mislim da će brojati. Klubovi Super Ligi u ovom slučaju napreda Kruševac, Radnik Surdulica i Radnički daju po jednog delegata, Prva Liga jednog i tako dalje. Ali šta je bitno? Bitno je da klubovi Srpske Lige Istok, o kome mi pričamo 16 kluba, daje samo 2 delegata. I ti delegati se biraju na konferenciji klubova. Zašto? Svaka liga mora da ima predstavnika nekog, neki legitimitet, neko da vas izabere da vas delegira. 4 zone po jednog i tako dalje, i to čini Skupštinu. Opet ta Skupština se sastaje jedan put godišnji, to je to. Stižemo polako do kraja. Dakle, koliko sam ja uspela da shvatim ovu vašu fudbalsku zavrzlamu, kod vas se ne zna ni ko vedri, ni ko oblači
u vašem FSR-isu, tako mi se nekako čini da se sve nalazi u rukama par ljudi. Dakle, ovo je još jedan, da ne ostanemo dužni ovaj snimak, da ga prokomentarišemo, pa da polako privodimo kraju večerašnju emisiju. Ovo gledamo šta? Ovo gledam utakmicu Alakince Pusta Reka. Trenutno nema zvučnog zapisa, verovatno zbog psovki i uvreda koje publika šalje rukovodioci na Savez. Znači, tu su pomenuti svi rukovodioci Saveza. Ali su toliko, to su vulgarne reči i nisu za širu, možda ne znam da li ima ton. Ima ton, čuo se. Ja, slušajte. Ali baš, dobro, ne moram, da, dobro, to je standardno skandiranje na fudbalskim utakmicama. Pa, nažalost, ali ovo, da li ovo liči na fudbal? Vidite, ovi stoje. Sad ima tu kako golman se sklanja da šutnu u penal, evo sad će ovaj da, ovi da se sklona, ovaj da dođe da da go. I onda, to je sramota, ovo je sramota, ovo ne igraju ni deca u preškolskom uzrastu. Ovo podržava predsjednik Risa Novica Tončak. Ja sam žensko i ne razumijem se u futbol, ali ovo mi zaista ne liče na futbol. Ovo je antisudija. Sudija po... Evo, sad će 11-tera. Ne, sad će gol. Sljedeći snimak je 11-tera. Sudija ovdje treba da prekine utakmicu, ali on ne smije da prekine. A ovdje se dešava šta, pojasnite mi. Dogovorili su se oko rezultata. Tako je. Ne znamo šta je. Naredio im je gospodin predsjednik da igraju tako. Evo, gledajte ovo šta je. Oni stoje, ovo je trajanje utakmice, znači ovo nije pauza. Koliko god da se ne razumete u fudbalu, ovo kad vidite... Ovo mi je sasvim jasno. Ovo mi je sasvim jasno. Sudija u savjesku sa delegatom je trebao da prikrije. Da li ovo u 21. veku treba da se gleda i da se uopšte komentariše u fudbalu? To je sramota za region. Sramota za fudbal u Srbiji. To su trebali da isključe oba dva kluba. Šta je vaše rešenje? Mislim da smo odgledali, ja ne znam koliko još ima ovog snimka, da ne bismo... Samo jedan, 11-tera. Evo, neka ga ovo, vidjet ćete... E, dobro, to. Vidjet ćete, sad će upravo gol da daje ovog ovaj, ima teško... Kako reaguje publika? Neko je došao da navija za svoj tim i onda... Svi znaju. Delegat utakmice... Pa i sudije znaju. I navijači se smeju. Podsmevaju se. Interesantno. Ovo su navijače snimali, mislim, nisam ja sam to dobro. Jasno, vidi se da su navijači, da, tako je. Ovo je tok utakmice. Evo, to je tok utakmice sa 90 minuta, u stvari bilo je nešto malo kao u početku. Mogu ja da pustim jedno glupo pitanje, kad ovi momci posle u svom kraju, u gradu, odu na piće i prepodne popiju kafu sa svojim navijačima, šta kažu? Šta kaže komšija koji navija za njih? Došao da ih bodri. Pa sramota i ljudi. Šta da kažu kad su Alakincu prekinuli, eto recimo jedinstvo Bošnjaca otišlo u Alakinci i bilo bolje do poluvremena i onda krenulo uništavanje sa sudijama i prekinuli su utakmicu. Znači oni nisu birali sredstva kako, samo bitno da Alakince prođe. Međutim, posle ovih snimaka malo se tu okrenulo i... Hvala Bogu, ušao je klub koji je i zaslužio, koji je najbolji u ligi, koji ih je pobedio regularno. Mi smo stigli, da. I jedini spas za srpski fudbal je da familija Tončev nikad ne kroče na stadion. To je moja poruka i mnogih ljudi u Srbiji. Jel to poruka za kraj? To sam htjela da pitam. Gde vi vidite rešenje? Pa to je jedino rešenje. Da im se zabrani na ulaz na stadion. Ne da rukovode fudbalom, oni nisu šutali ni mače s praga. Nijedan od njih. Ja ću u svoje lično ime da kažem, znači, mene ne interesuje nijedna funkcija u fudbalu. Ja fudbal volim, inače sam muzičar po profesiji, neki me zovu to od ovih protivnika harmonikaša, ja jesam harmonikaš, to i ne stidim se toga. I bavim se poljoprivredom i toga se ne stidim, radim, zapošljen sam, inače sam master ekonomije i toga se ne stidim. Ali volite fudbal? Volim fudbal i... A šta je rešenje? Moje rešenje, moje mišljenje da je rešenje da se ova garnitura kompletno ukloni. Znači, ne moramo da dođemo mi ne jurimo da budemo tu na nekim funkcijama. Samo da se ovi uklone, da mogu da povedem dete. Imam 4 deteta, imam dva mala, jedno 5 godina i jedno još nije napunilo godinu dana, da ih uzmem za ruku, odvedem da gledaju utakmicu normalno, a ne da se ne zna... Meni se ne ide na utakmicu. Ja za zadnjih godinu i nešto dana gledam utakmice samo kad mi dođu drugari, ko što je Recko, ko što je Deki, još neki ljudi, prijatelji iz fudbala, sa kojima sam zadržao dobre odnose, samo tada idem na utakmicu. Znači, da gledam nešto što već znam, ko će da pobedi, što bi išao, da gubim vreme i da se smrzavam po nevremenu i da gorim na suncu, bolje ću u kući da sedim da legnem. Šta kaže policajac bivši, šta je rešenje ovog... Pardon, u penziji, da. Kako kažu, jednom policajac uvek policajac. Tako je, moj apel je svim fudbalskim klubovima da uzmu aktivno učešće u predstojećim izborima.
Nadam se da će biti ono što se kaže demokratski parlamentarni, transparentni. Jel se zna kad će biti izbori? Hoće li biti na svim nivoima? Da, izbori na svim nivoima, na cijeloj teritoriji Fudbalskog saveza Srbije. Vezuju se nezvanično kraje marta ili krajem aprila, neka to bude neki termin, ali izvršni odbor Fudbalskog saveza Srbije treba da se izjasni o terminu održavanja izbora. Ali hoću samo da kažem, da dodam, znači da klubovi u delegiranju svojih predstavnika delegiraju čestite, poštene, iskrene sportske radnike, pa ćemo videti komu pomoći. A koga vi vidite na čelu Fudbalskog saveza Srbije? Srbije ili region Srbije, istočne Srbije. Srbije? Pa to je malo delikatno pitanje. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije do sada, to bila Skupština Fudbalskog saveza Srbije. A Skupštinu Fudbalskog saveza Srbije opet čine regioni sa svojim predstavnicima. To je ono što kažem kupola sistem. Kandidat, po štampi sam to pročitao negde, da je Leković, što mogu samo pozitivno da se, ono, moje lično mišljenje o čoveku, i dok je radi u Crvenoj zvezdi, u Fudbalskom savezu i tako dalje, ali to je za mene, opet nije moj domen. U svakom slučaju pozvali ste sve one koji vole dobar fudbal da ne gledamo ovakve snimke kao ovaj poslednji koji smo videli sada. Zaista je sramota za srpski fudbal. Generalno, nebitno je koja liga u pitanju. Fudbal mora da se voli da bi se dobro igrao. Mora da se voli, evo ja bih da iskoristim priliku da ne zaboravimo. Mi ćemo možda krajem meseca da organizujemo neki veći skup fudbalskih klubova koji su nezadovoljni radom sadašnjeg Fudbalskog saveza regiona i nezadovoljni radom komesara, radom selektora u Fudbalskom savezu regiona, i da još jednom damo podršku nekim novim snagama koje će da promene fudbalske stvari na regionu, a nadamo se i fudbalske stvari u Srbiji. Jasno. Za kraj? Za kraj. Ako splet događaja u jednom regionu, tipa suspendovan predsednik, smenjen disciplinski sudija, komesar za suđenje podne ostavku, to su elementi uvođenja privrednih mera. Ne znam šta čeka Fudbalski savez Srbije. Zaboravili smo da pomenemo. Samo brzo. Predsednika sudijske organizacije. Ne sudijske. Pardon. Komisije. Komisije gospodina Ivana Nikolića. Ivana Nikolića. To je bio jedan čovek od Novice Tončeva 100% koji me je kaznio 18 meseci po naređenju Novice Tončeva. Međutim, sad su zaratili. Sad su u velikom problemu. Sad ima velik krivično prijavio Novica Tončeva i Stanislav Tončev, jer su mu pretili, šta znam, prijavio. Sad ih je prijavio posle 5 godina. A to je sudija koji je... To je sudija disciplinske komisije koji me je kaznio 18 meseci po njihovom naređenju. Pa isti je po njihovom naređenju, izvini, mogu vam da napomenem, kaznio i fudbalski klub Naša Krila iz Belotinac sa nekom sumom od 205.000 dinara. Komentar predsednika na suđenje, to je amaterski sport, kakvo ili šta je, 50.000 dinara. Evo, sve tu odluke, to je smešno. Tragedija. Tragedija. On je samo Amino odluke, nije on dobro. Hvala vam što ste nam došli. Biće prilike da nastavimo ovaj razgovor, ako ne pre, onda to će biti vrlo brzo kad budete sazvali taj skup. Pri kraju meseca. Pa da nastave pri kraju meseca. Dobro. Tu smo da ispratimo šta će se dalje dešavati. Ne znam šta da vam kažem. Verujem da je dobar deo vas večeras, ako mogu da kažem, iznenađen nekim činjenicama do kojih smo došli kroz ovu emisiju. Pratit ćemo šta će se dešavati i na nivou regiona, a i na nivou države kada je fudbal u pitanju. Naši gosti, ja se nadam da će nam ponovo doći ovdje u studiju da nastavimo ovaj razgovor. Hvala vam što ste nas gledali, tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, sve te društvene mreže, ispratite nas i tamo, ostanite odgovorni, naravno, znate već, i ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijetno.